Program koji slijedi sadrži plasiranje proizvoda. I vi koji imate brkove pre mene. Sremski Karlovci. Dolazim krajem januara, početak februara. Jedno mesto koje može da se podiči dugom tradicijom, lepom istorijom, plodnom zemljom, blizinom Dunava. Logično, mesto istinskih, iskrenih vinara. Obično se kaže, onaj ko drži vinograd, ima smisla da ga drži ako ima koji da ga nasledi. Jer to nije posao samo za jednu generaciju. Zašto sam došao? Kažu ima oko 250.000 hektara pod vinovom lozom i oko 18 registrovanih vinarija. Šta me zanima? To što su radili, uradile su generacije pre. Ima li onih koji će to da naslede? Sve u jednom mestu. Duhovna tradicija, religijski centar, obrazovana sredina. Početkom 17. veka Karlovci se izdvajaju od tadašnjih Palanki. Onda, kada su bili oslobođeni otomanskih osvajača, tada preuzimaju duhovni i kulturni primat u regionu. Karlovci pre svega svojim položajem bili su otvoreni za zanatstvo i trgovinu. Beleži se, nekad je bilo 36 dućana, 144 zanatlija. I bilo je oko 40 kafana. I preko svega toga darežljiva priroda. A to znači još tada nekoliko hiljada jutara pod vinovom lozom. Vinari iz Karlovaca prodavali su vino nadaleko. Evo jednog računa, sačuvanog iz 1934. Izvesni trgovac Kostić kupio je znatne količine vina u Sremskim Karlovcima da bi ih izvezao po evropskim gradovima, pa čak i u Ameriku. Dobro, kada već imate bogatu tradiciju, ne činite ništa drugo nego čuvajte ono što već imate. Ne dirajte ono što je vekovima ostalo uzidano, obeleženo, ispisano i čuvajte ono što je sama zemlja dala. A evo šta je dala. Blage padine, nagnutost ka vodenom ogledalu, ka Dunavu, znači zemlja grožđa i vina. Sve to traje i do danas, pa ja dolazim u Sremske Karlovce sa dva pitanja. Kako se drže provereni stari vinari i ima li onih koji će tradiciju nastaviti? Prvi vinar na mom putu je ovaj gospodin. Dobar dan. Predrag Bajlo. Cenim i poštujem, poštovanje. Kako je? Evo, dobro je. Stalno sam bio u dilemi kada da dođem u Karlovce. Da li da dođem kad je berba, onda su svi zauzeti, ko ima vremena za goste. Da dođem posle berbe par meseci, mlado vino, ni to nije to. Najbolje zima, februar, pred Svetog Trifuna. Pa sad imate priliku da se probaju i mlada vina, a i starija. Tako da, ali kad god došli, dobro došli. Ovaj vinski podrum je iz 1864. godine, znači 156 godina ima tradiciju vina i to se ceni. Podrum je dug 50 metara, a iznad njega je 40 metara zemlje. Vino dok odležava traži ujednačenu temperaturu. Nema veze da li je zima minus 20, leto plus 40, temperatura u podrumu se ne pomera ni pola stepena. Najčešće je to temperatura od oko 10 stepeni, nekad 10 do 13, zavisno od godine.
Ovo je bio objekat bez zidova, bez krova. Podrum je nekada bio zapušten, uloženo je dosta novca, uzeta je stara austrougarska cigla, stara preko 100 godina. Pa je onda popločano, obloženo, još i stare grede. Ne znam kako je podrum pre izgledao, ali sada ima ono najvažnije. Ima dušu. Naravno, ne zavisi samo to od vrste materijala, nego od... Čovjek koji radi vino, da li radi u podrumu i radi u vinogradu, mora da ima dušu. To je osnovno. Bez toga ni dobrog vina, ni turista, ni kupaca. Posle toga mora da se radi. Ja sam čovjek prešao 60 godina, ja radim 12 sati dnevno. Nije mi teško i moji sinovi rade 12 sati. To sam čekao da čujem. Moj domaćin trenutno je 3. generacija koja radi vino. 2 njegova sina su već 4., a opet njegovi unuci na pragu su da budu 5. generacija. Inače, posred ovoga podruma su šine postavljene pre 70 godina. U početku tu je bio manji vagon. Na njemu se unosilo grožđe u podrum, a iznosilo vino. Sada je to pokretni sto za degustaciju. I onda imamo naviku da kažemo da kad malo više popiju ili preteraju, budu odveženi do ulice. Još nismo nikog vozili, ali to je šala. Evo vidite. I sada dolazi red na degustaciju, ali pošto se uzme koji zalogaj. A to obično bude sir, nekad jabuka, ne mnogo začinjena jela, ne mnogo začinjeni proizvodi, jer onda malo se napravi pometnja ustima, em vino, em začine. Znači, tu bi najbolje bilo sir, hleb, jabuka, pečenica, dosta je neutralna, kobasica i kulen možda su malo začinjeni, ali sam ja nasekao da napravim lepezu. Ovo su sve moji proizvodi. Domaći, naši proizvodi. Kako se to postaje vinar? Da li je to moranje zbog očekivanja porodice? Da li je to samo način da se dobro zaradi? Ili... Ja sam završio gimnaziju u Sremskim Karlovcima davnih dana, 78. 9. godine, upisao prava. Stup krenuo da studiram, dao 4 ispita i vidim ja da mene vuče vinograd, da neće biti ništa od prava. Dođem jedan dan kući, se vratim, zatvorim indeks, kažem mami i tati da ja više neću studirati, da idem u vinograd. Oni jedva živi ostali. Kad se nisu šlogirali, ja sin jedinac, velik je posao poljoprivreda prljav, oni su mene zamislili pravnik, košni kaiš, kravata, klima, kola, aktorba, kožne cipele, gospodin čovek, a mogo sam da budem sin jedinac, da li bi bio ili ne bi, nije bitno, ja to sve ostavim na traktor i u vinograd. Hvala Bogu što sam tako uradio. Moram da naglasim da sam ceo život radio drugačije od drugih. A kako to objašnjate? Evo sad ću vam reći. Ja sam rođen 29. februara. Svake 4. slavim rođendan. Ja sam prošle godine proslavio 15. rođendan. Imam puno godina, ali malo rođendana. Sad tek za 3 godine dolazi 29. februar, ako Bog da, 16. rođendan. Posle kad je došlo, eto vidite, napustio sam 78. 9. godine, kad je bila priča uči školu da ne radiš. Seljak. Seljak, to je bilo nešto krajnje. Ne da bude čovjek koji radi svoj posao i voli, može da živi, egzistencija za porodicu, nego je bilo dno dna. I eto, tako sam uradio, krenuo da se bavim. Kad su vidjeli otac i deda kakve ja imam ideje, 1990. godine mi prepuste da ja vodim, oni će da mi pomognu, ali ja da vodim i da odlučujem. Danas je zadovoljan svim što je uradio. Trenutno važi za najuspešnijeg proizvođača vina i voća u ovom kraju. Inače, u ovom podrumu sačuvao i stare alate kojima se pretakalo vino. Ili evo ove sprave za pravljanje soda vode. A naši stari, poznato je, više su pili špricer. Onda su ljudi jako puno pili vino. Pili su malte ne umesto vode.
Ja mogu da razumem taj period, puno se radilo, puno teških poslova, trebalo je tečnosti i kad bi pili čisto vino, oni bi do podne se opili. Onda ovako malo napravi špricer, osveži se i duže, više može da popije količinski. Ono što me interesuje, znači vi ste proveli puno vremena, što kažu, u polju, u vinogradu sa ljudima starijim. Kad su krenuli ujutru prvu čašicu? U koje doba? Deda moj je umro 2004. godine u 93. godini. To je bio čovjek koga sam najviše volio u životu, koji me je podržavao i koji mi je bio oslonac. Nikad u životu ga nisam video pijanog. Nikad. A nije bilo dana da nije popio 2-3 rakijice do podne, popodne čašu 2 vina. Belog. Belog. On je pio belo. Otac crveno. Ali sigurno je mnogo radio. Radio je po 10-12 sati dnevno. Domaćin je uspio da sačuva preko 50 starih sprava koje su doskora služile u podrumima. Sve su bile na ručni pogon. Sve i danas rade, a ostavljene su za budući muzej. I tako, ovo je bio dugačak uvod. Konačno krenusmo u degustaciju. Nećemo mnogo, tek da se setimo starih sorti. Bajo, da li mi sad imamo jedan problem? A to je od ovolikih buradi, od ovoliko vina, šta probati? Mi smo proizvođači 12 različitih vina. Možda sam malo preterao sa tom širokom lepezom. Možda sam trebao smanjiti čim je došlo na 6, 7, 8. Međutim, možda sam kriv, možda ja nisam ni kriv. Tržište traži. Ja moram da radim onako kako kupci, malte ne moram da sviram kako Kupac traži. Od 6 belih vina koje mi proizvodimo, ja kad treba da popijem, najdraža mi je Sila. I zato sam odmah stao kod nje da probate. Kad kažete da probamo, onda neka i količine budu srazmerno tome. Izvolite. Znači minimum. Pa ako budemo probali svih 12, To više neće biti minimum. živeli. Dobro došli. Hvala. Kod 12. ćemo zapevati. Ovo vino zovu Sila. To su zapravo inicijali vinara koji je izmislio ovu sortu izvesni Sima Lazić. Inače, u ovoj vinariji 70% su autohtone sorte. Krajnji roditelj kod stvaranja Sile je Chardonnay i mađarska sorta Kevetinka. Naša ružica. Neću sada da budem u ulozi nekog ocenjivača, to ne bi imalo Samo smisla. ćete probati Samo ću da kažem... i za sebe zadržati. Ja sam Da li da kažem, odgovara volim ili- kada osjetim voće u vinu, to je za mene. Dosta ljudi dođe i kaže mi bi da kupimo vino koje vi pijete. Pa ja kažem nemojte tako. To je isto vino stvar ukusa, kao kod mesa. Neko voli jagnjetinu, neko piletinu, neko teletinu, neko ribu. I šta sad da ja kažem da neko nije dobro? Sve je dobro, samo ko šta voli. Tako i vino. Bajlo, šta sad pijemo? Pijemo Neoplantu. Isto Autohtona sorta, izvolite, stvorena u institutu u Sremskim Karlovcima. Rekao sam, dobila je ime, tako se i Novi Sad davnih dana, pre 270 godina zvao Neoplant. To je grožđe Neoplanta. Grožđe Neoplanta, mirišljava muskatna sorta, vidjet ćete da ima miris. Jeste. Jedno jako interesantno vino. Opet, koga voli, ko ne voli, neko ne voli muskatna vina, neko voli. Ali sam primetio da dosta u zadnje vreme ljudi traže muskatna vina. Kako da to objasnim? Ja bih to rekao zato što još uvijek nisu ušli u sve tajne. Menja se. Pre svega slatko im više, možda prije za početak. Jeste. Izvolite. Pošto je ovdje hladno, 10 stepeni, bi mi morali malo da ugrejemo crveno vino. Inače, sorta je Probus, autohtona sorta stvorena u institutu u Karlovcima i Barik vino.
Barik, to su ova burad ovdje 20. Dobro. To su uvežene iz Francuske burad. Bure je 225 litara u celom svetu, bilo koji kontingent, hrastovo. Poenta tog bureta, pre nego što se sastavi, u njemu se upali vatra i ono skroz obgori. I onda se vino sipa u barik. Može najviše da bude 2 punjenja. Prvo punjenje vino ne bude puno u bariku, zato što već ima tu potencijal da povuče taj miris, bude par meseci. Drugo punjenje mora mnogo više, duplo i troduplo, jer je prvo već izvuklo miris, pa treba. Cenjeno vino, interesantno vino, to barik. Ja sad kad bi pio između barika ili vina odležalo u hrastovom buretu kao što je ono 2-3 godine, ja bi pio ono odležalo u hrastovom buretu, ali to je sve stvar ukusa. Da se kusimo od vreme? Mogli bi da probamo. Živeli. Svako dobro, živeli. Još je malo hladno, ali osjeti se ta paljevina malo garež. Na kraju podruma je takozvana draguljarnica ovog podruma. 70 godina staro bure od 13.000 litara. Ostavljeno je u delu koje se zove arhiva. Hrastovina. Hrastovina. I mislim da, a ovo su arhivska vina, tu je negde blizu 25 godina, što se vidi i po njima. To je jednostavno, ja volim da se našalim i kažem, to je moja banka. To sam ostavio za sinove, za unučad, ima negde oko 3000 flaša. Crveno. Crveno uglavnom. Šta će biti, ne znam, jer vino sa starenjem dobija. Međutim, dođe do jedne crte, kad dođe, možda za 10 godina, za 30, za 50, za 70, i onda zna da pada kvalitet. Zato mi svakih par meseci uzmemo jednu bocu, probamo, pratimo da vidimo gde je, šta je, da ne bi padalo. Onda čim da pada, pićemo ga. Je li to po godinama ostavljeno? Jeste. Da. Najstarije je 25 godina. Obično se određena količina uspelog vina ostavi da posluži i kao arhiva i kao test odležavanja. Dakle, moj domaćin je sve uradio kako treba. On proizvodi vino, ali osim vina nudi ambijent, tradiciju, a ume i da dočeka goste. On se osvedočio. A da li su i njegovi nasljednici spremni da ovo nastave? Zato odlazim van grada u vinograde. Malo blata i strmih staza i tu sam. Pronalazim 4. generaciju vinara Bajlo, rezidba u toku. Stižemo u pravi čas. Ovdje su nasljednici Stevo, Petar, Čokoti, Makaze, rezidba u toku. Kad ste počeli? Pa mi smo počeli početkom decembra meseca i evo to je sada već nekih 37-8 dana kako... Koliko ćete još raditi? Pa imamo još nekih jedno 14-15 dana i privodimo kraju. I jedan i drugi rešili da nastave onako kako je otac, pre njega deda i tako redom. Pa jeste, to su naše porodice, prenosi s kolena na koleno. Jednostavno, taj posao nam je u krvi, s time se rađaš, s tim živiš. Jeste li imali izbora? Jeste li imali neke svoje želje u početku možda? Pa kao i svaki momčić, kao svaki tinejdžer, uvijek si nešto imao, međutim kako vreme odmiče, kako stasava, kako sagledavaš neke stvari, šta ćeš u životu, šta bi bilo pametno, na kraju se vodi sve na taj put koji su naši krenuli, a to je vinogradarstvo i vinarstvo. Koristi ima? Naravno. Jer da ne bi radili to. Ali prvenstveno pre toga najviše od svega tu je ljubav prema vinogradu. Sad, uhvatili ste se, odnosno izgleda da to padne na vas. Ovo je najteži deo posla u vinogradu, rezidba. Inače, pre neki dan je bilo snega. Pre 2 dana je bio sneg, kiša, blato, čizme. Ali rezanje to ide na mlađe generacije. Prenosi se i... Znači to pripada vama? Jeste. I sve sami režete, mislim sami uz pomoć? Da.
Porodica Bajlo treba da oreže 25 hektara pod vinovom lozom i još 18 hektara pod voćem. Mi radimo mešovitu rezidbu na kondir i luk, ili u narodu prozvana karlovački uzgojni oblik koji se radi već unazad 45 godina, gde ostavimo kondir na 2 oka i luk od 10 do 12 okaca, zavisi od sorte do sorte. On je u tom, rekao bih, malo verziraniji i objašnjava stručno. Jeste. Ima i škola završena za to. Aha. A i starije. A i starije. Da, ima više iskustva. A ja moram da slušam, jer sam mlađi i šta ću? Dakle, otac vaš ne mora da brine. Ajmo da vidimo, imali malo naslednika još. Neka 5. generacija treba. Vi ste 4. Jeste. I? Ima 5. Ima potomaka. Ima. Kao što su i nas pridobili da radimo taj posao, tako ćemo i mi njih, pa Bože zdravlje, da se nastavi još par generacija. Ništa, svako dobro, nastavite da radite, da mi ne smetamo. Svaki dan je dragocen, pogotovo ovakav. Nazad u Karlovce, sljedeća vinarska kuća. Ulazim kod porodice Dulka. Dočekuju me Jasmina, inače 5. generacija, njen otac Đorđe 4. generacija, a tu je i 6. generacija Isidora. Isidora je tehnolog, biohemijski inženjer. Da bi dobila zvanje enologa, mora provesti 2 godine u praksi u zvaničnoj vinariji. Enolog se postaje kada se isprate 2 berbe od stvaranja grožđa do stavljanja vina u flaše. Ova porodica ima oko 8 do 10 hektara pod lozom. Po vinarstvu jedna od najstarijih porodica u Sremskim Karlovcima. Njihov podrum registrovan je 1920. godine. Danas je ovo podjednako i podrum i muzej. Starine, antikvarni nameštaj, sprave, alati, evo vraćaju nas u vremena Austro-Ugarske. Porodica Dulka poznata je po vinu koje se zove Ausbruch. Ausbruch je likersko vino. Najčešće je izvoženo u Austro-Ugarsku, pa i sam recept je davno došao iz te zemlje. Zna se da u tom vinu ima kantariona i meda i smokvi poprilično čudnih trava. U Karlovcima se inače dosta bave starim sortama koje dobijaju zvanična imena preko njihovog instituta za vinarstvo, na primjer SK13, SK54 i tako dalje. Ja sam, vidim, dobio najviše. Izgleda da obećavam. Ajde, želim. Rizling. Sada moderno i kao grašac. Grašac, jel da? Da. A zašto zovu grašac, a ne rizling? Vidim da se zove i grašac. A to je, nekad su ga zvali grašac, pa je to rizling, sad ponovo, pa ja znam, vraćaju neka stara imena. Mi pijemo čista vina, ali su to, evo vidite, ovo je vino negde 13,9 maligana. Malo jače. To je jedno, pa znate šta, kod nas, rekao sam da kod nas, pored Dunava, uvek imamo malo više slasti, ali vidite, sve se to uklopilo, i slasti, i mirisi, fantastičan i miris ima za rizling, bar ja, koliko se razumijem u vinu, mislim da je okej. Pa zavisi koliko ste degustirali, toliko se razumete. Pa moraš degustirati, ako ne znaš šta radiš, recimo kad pretačeš, šta vredi što radiš. Znači moraš da znaš šta radiš i šta sipaš u bure, da bi mogao da kažeš nekom, recimo vama kad dođete, i ja kažem imam vino takvo i takvo, ima toliko maligana, ali dobro, mi to i proveravamo, stalno to ide u enološku stanicu, sve to ide pre flaširanja. Ja da vam kažem, meni se sviđa. Kažem, znam već šta je rizling i dopada mi se, to je rizling. Da, to je rizling takav, da. Rizling pravi. Šta probamo sad? Sad probamo beli bermet. Beli bermet, dobro. Dobro je. Beli bermet se pravi od belog grožđa. Isto tako gledamo da bude grožđe što zdravije, što kvalitetnije, da bi mogli napraviti kvalitetan beli bermet.
Njega moramo malo i da osladimo, da bi bio sladak i moramo malo da dodamo i rakije. Mora da ima 16% alkohola u sebi. Ima tu još mnogo stvari, ima neke 22 sastojka on u sebi ima, ali to je sad mala tajna da ne pričamo o tome. Jeste, Sremski Karlovci su kolevka Bermeta. Izvozio se preko Austro-Ugarske pa u ceo svet. Čak kažu da su ga našli i u Titaniku dole u Ekajanu kad se potopio. Kako lepo miriši. Reko smo, rezidba je u jeku, pa je našeg domaćina Đorđa zasvrbela ruka, tu se odmah stvorio i alat, tek toliko da se pojasni evo sa nekoliko rezova. Nisam završio posjetu vinarima Sremskih Karlovaca. Reko smo, na malom prostoru ima 18 registrovanih vinarija, a pod lozom oko 250.000 hektara. Planiram da posjetim još 2 porodice, u nastavku porodicu Kiš i porodicu Kosović. Došao sam u ovaj kraj manje da proveravam ukuse, jer to je ipak individualna stvar. Ko šta voli. Više sam tu da bih upoznao one koji će sve ovo nastaviti i verovatno unaprediti. Znači, da upoznam naslednike. Oni su nam važni, a sve ostalo zemlja je već dala. Program koji ste gledali sadržao je plasiranje proizvoda.